Danas imamo priliku da predstavimo motoklub MCF-a, dva osnivača od petero njih je ovdje kod nas u studiju. U pitanju su Nikola Babić i Filip Vujković Lamić. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče. Evo da kažemo nešto o vašim prvim početcima i odakle ideja da oformite ovaj klub. Ok, pa u suštini mi već jako dugo godina vozimo motore, svi mi, svi ovo petoro i svi smo drugovi već dugo godina. Što je dovelo do toga da mi ovu zajednicu i oformimo. To smo sve osnovali ove godine, početkom ove godine, sa ciljem da učestvujemo u motošampionatu Srbije i motošampionatu Vojvodine. I samim tim što se poznajemo dugo godina, smo mislili da mi u ovome možemo da uspemo, što mislim da u svakom sportskom kolektivu mora da postoji sloga i naravno želja da se sve to postigne. Naša želja je postojala, ne znajući šta nas sve čeka, što se tiče i papirologije i svih takmičenja i sponzora i svega, ne znajući sve što nas čeka, ali eto, neko iskušenje je novo, izborili smo se sa tim i prezadovoljni smo sa onim uspesima što smo uspeli u cijeloj ovoj godini. E, gde ste do sad sve učestvovali, gde ste imali prilike da se predstavite? Pa naš glavni cilj je bio učešće na motošampionatu Srbije, to smo i odvozili svaku trku, kako ko neko imao povrede, neko imao problem sa motociklom, ali u suštini smo učestvovali koliko smo god mogli u motošampionatu Srbije, isto tako u motošampionatu Vojvodine i jednom je naš klub učestvovao na trci u Bosni. Rekao si da niste znali šta se očekuje kada ste se odlučili na osnivanje motokluba. Da li je više papirologije ili znanja ili možda nešto što također jeste nedostajalo, a vi niste bili spremni na to? Mislim da je obostrano, jer vođenje papirologije se sve svelo na mene, pošto sam ja jedini koji se nije takmičio. I mislim da sam tu ja najviše bio zadužen za to što je automatski bilo kinu to sa njihovog ramena da to rade. Znači oni su se samo fokusirali na treninge i na trke, a moj je bio deo posla da to radim. Nikad to ranije nisam radio i nisam znao šta će me sve čekati, ali ajde, nekako usput smo se sa tim izborili. Snašlo nam se sve odjednom, osnivanje kluba, ulazak u Automoto Savez, u Savez grada, vađenje licenci za vozače i to nam se sve skupilo u mjesec dana. I to je bio opšti haos, ali mislim da tako neko vatreno krštenje dovodi do sve boljih rezultata i mislim da ćemo već naredne godine to lakše da realizujemo. Da li ste zadovoljni, evo i Filipe, tebi da pitam, do sad postignutim i koji su vam neki planovi za naredni period? Pa naravno da smo zadovoljni, ovo nam je kao što Nikola rekao prva godina i samim tim smo, ja mislim, pokazali ljudima da možemo, da smo željni rada i da uspevamo u tome. Franjo je bio naš timski kolega, on je bio državni prvak, vojvođanski prvak, u timskom plasmanu smo bili treći. Tako da, za početak mislim da je sve to u redu. Planovi za dalje su nam da ispravimo te sitne greškice što smo pravili do sada, znači da to što nismo imali iskustva do sada, mislim da je to bio najveći problem. Iz godine u godinu ja mislim da ćemo imati sve više iskustva, ali kao što sam već rekao, mladi smo, željni smo, trudimo se, dajemo sve od sebe. Odakle ljubav prema vožnji motora i koliko ona već traje? Pa tu su razne situacije, neko je to nasledio od oca, neko od komšije, neko od drugova. Pa verujem da svako ima nekog svog uzora, sam motocross se grana u više strana, ima supercross, motocross i enduro takmičenja, znači to su, ajde kad se na televiziji vidi, to je sve isto, ali se tu deli, onda možda neko ima i svake neke grane, ja od duše volim neke zahtevnije trke, znači neke enduro trke i to mene tako nešto privlači, ja pratim Dakar, to mi je onako, neka obsesija. Da imaš i uzora u Subotičaninu našem Gaboru. Pa recimo, da, Subotičanin pratimo to, naravno je sad. Filipe? Pa, uzor su mi, recimo, na primjer, ja sam sve to stekao od roditelja, roditelji su to preneli na mene, tako da, da oni nisu mene ugurili u ovo, ja ne bi bio sada ovde, tako da se zahvaljujem njima na ovome. Pa,
neki veći uzor su naravno neki uspešni veći takmičari koji su uspeli da dođu do tih fabričkih timova, što je po meni jedan od najvećih uspeha u ovom sportu. Rekao si da ti roditelji pružaju podršku da. I da su te upoznali sa ovim sportom. E sada, roditelji uglavnom imaju neki strah kada su u pitanju motori. Da li je ovo opasan sport? Pa mislim da u neku ruku jeste, kao i svaki sport, naravno. Ali se mi trudimo jeli, da svedemo i treninge i same trke na što bezbedniji način. Kako Automoto Savez gleda na to da sudije rade što bolje svoj posao, da staza bude što više uređena. Znači, kada se to sve onako stavi na jedno mesto, mislim da se može uraditi da bude što bezbednije. Naravno, povrede postoje kao i u svakom sportu. Skeptični su roditelji da decu daju na ovakav neki sport, ali mislim da ne treba da budu, treba da dođu da pogledaju kako možda ti treninzi izgledaju. Na televiziji se ali može videti svašta, ali to uživo bude sasvim drugačije. Tako da mislim da može da se uživa u ovom sportu i bez povreda, bez ičega, tako da jeste opasno, ali sa tim naš sport ide i to je to. Gde trenirate? Gde su ta mesta gde roditelji eventualno mogu da vide? Gde i kako i na koji način trenirate? To je zanimljivo, zato što Subotica, nažalost, nema svoju stazu, nema ni svoj prostor gde bi moglo uopšte da se vežba. A znajući da u Subotici ima jako puno motoraša, kako motocross, tako uopšte ljubitelja motora. Znači, sopstvenu stazu nemamo. E sad, to su bile neke delovi nekih šuma koje smo smatrali da su bezbedne za trening ili neke njive na kojima nije bilo više ništa ili kraj sezone za poljoprivrednike, pa smo tu koristili ili te njive za neke treninge, što u stvari je idealno za naše uslove, ali tu mogu samo krivine da se vežbaju, skokovi ne, ili za skokove zahteva rad nekih radnih mašina. Znači, u suštini nemamo adekvatno gde da treniramo, ali smo trenirali jeli, u Bačkoj Topoli koja ima svoju stazu i Svetozar Miletić koji je pri kraju sezone napravio isto jednu stazu, do duše Sagmeister tim drži tu stazu, oni su to uredili perfektno i mislim da je za trening dobra, ali nama ne omogućava dovoljan pristup zato što to nije blizu, jeli, a odlazak nama na trening znači da mora da ide jedan kombi i jedan auto i sam put je veliki trošak, tako da. Koliko je skup ovaj sport i bavljanje automotosportom uopšte? Da, pa verujem da svi ljudi znaju koliko je skupo baviti se uopšte sportom u Srbiji. U to ne zalazim, sad motosport zahteva jeli, ne samo ulaganje u samog sebe i opreme, nego i motor. Jeli. Verujem da jeste skuplji sport možda od ostalih, ali to opet ima neku svoju čar zašto je to tako. I verujem da svako, kao i mi što smo se odrekli mnogo stvari, ako neko to zaista želi, mora da se odriče dosta stvari, što izlazaka, što kupuje nekih drugih stvari, da bi sebi omogućio da ima svoj motor, da ga može održavati cijele sezone i da može da računa na to da će imati siguran motor. Tako da verujem, velika odricanja i može svako da priušti sebi. Da li postoje neka određena godišnja doba kada se trenira, kada ima, ili tokom 4 godišnje doba, dakle non stop u toku godine, imate intenzivne treninge u svim uslovima? Da, pa treninzi su u suštini na dve strane podeljene, na motoru i van njega. Jeli, u teretani može se trenirati cijele godine, što se tiče kondicije i vežbe snage. Znači, to u svakom sportu treba, kao i u našem. Znači, to treniramo cijele godine. E sad, na motoru, u suštini, svaka vremenska neprilika ili prilika se može desiti na samoj trci. Da padne kiša, da bude sunčano, tako da mi treba da se prilagodimo na sve te uslove i da treniramo u svim tim uslovima. E sad, zima tu ako dođe, ako je velika zima, onda ne može, ali inače trening sam po sebi na polju, kada je hladnije, nije toliko strašno zašto se čovjek zagreje. Jer možda ide u garažu. Pa teško. Teško, ali naravno treba odmoriti i od toga. To su tu negde kad se poklope praznici i velika hladnoća, onda recimo da je pauza, ali u suštini cijele godine, ostalo je se trenira. Kada su u pitanju povrede ili neko duže netreniranje, koliko vam to ne prija i koliko očekujete taj moment kada možete ponovo da sednete na svoj motor? To može Filip da objasni, pošto i sam imao povredu u ovom sportu, pa će vam to bolje da vam. Pa, nažalost, ove godine sam imao dve povrede. Da tako kažem, dve lakše povrede, ali
sam bio oko pa po mjesec dana u gipsu i lakše povrede. Da, da, ovaj, ali mislim jako prvo što fizički se čovjek kondiciju jako izgubi i pored toga deluje i psihički na čovjeka, posle toga kad sednemo na motor ne smemo toliko više brzo da vozimo i tako dalje. Potrebno je vreme da bi se povratili u onaj stari ritam. Nažalost, u ovom sportu su povrede jako česte. Neću reći da su to neke velike povrede, ali su trajne i sitne i skupi se. To nije stvar treninga, nego stvar čega te povrede, od čega nastaju? Pa, dakle, nepažnjom, lošom procenom. To je najveći problem što u ovom sportu sitne greške mogu biti kopne. To dovodi do toga da se takmičari često povređuju. Kada su u pitanju novi mladi ljudi koji eventualno žele da se upoznaju sa motosportom, šta bi im preporučili prvo? Dakle, kada dođu na neki ovako preliminarni razgovor da u želji da postanu članovi vašeg kluba? Mislim da svako treba da krene sitnim stopama. Znači, ako je reč o nekom malom detetu, onda treba da uzima najmanju kubikažu motora i da krene tako tim redosledom. Kao što su i same kategorije u motosportu podeljene. Znači 65 kubika, 85 i tako na više. Ako je reč o malom detetu, mislim da taj redosled svako treba da doživi i da ide tim redom. To je neka hijerarhija kojom treba svako da prođe. A opet ako se radi o nekom rekreativcu koji želi da kupi neki motor kojim bi volio da se bavi ovim sportom ili rekreativno ili profesionalno, treba da uzmemo da se malo raspita, mi smo uvijek na raspolaganju što se toga tiče, znamo dosta, iako smo mladi, vozimo već od malena, tu su i roditelji, mnogi prijatelji, dragi ljudi oko nas koji voze dugo godina motore i dosta imamo iskustva o tome, tako da kojeg god treba pomoć mi možemo u tome da pomognemo, tako da vjerujem svako. Kako se snalazite za opremu, za delove? Da li je to isključivo iz naše zemlje ili se dobijate na sve moguće načine da dođete do kvalitetne i dobre opreme? Mislim da sama Subotica i već uopšte u Srbiji, kad su neki ekstremni sportovi ili manje popularni sportovi, jako teško dolaze do same opreme. Nešto nabavljamo ovdje, nešto nabavljamo u inostranstvu, imamo jednog sponzora koji nam omogućuje ili povoljnju kupovinu, tako da se snalazimo ko kako zna, nešto može ovdje, nešto ne, nešto je tu prihvatljivije nego u inostranstvu, tako da nešto kada nam hitno treba ima samo ovdje, da se moramo na taj način snaći, tako da snalazimo se kako znamo. Da li očekujete u 2015. godini neku podršku grada? Pa je li kao novo osnovani klub nismo mogli da dobijemo neka sredstva od grada? S jedne strane razumljivo je, jer novoosnovani klub nema rezultata iza sebe, nema istoriju, teško da grad može da finansira tako nešto znajući kakva je situacija u sportskom savezu, uopšte gradu Subotici, ali ja se nadam da rezultatima u 2014. godini gdje smo se osnovali i odmah osvojili prvo mjesto i ekipno treće mjesto, mislim da smo zaslužili da grad na neki način pomogne. E sad, mi imamo neke planove kojim želimo da privučemo mlade ljude i decu sa kojom bi edukovali sa nekim inostranim trenerima, gde mislim da bez dece ovaj sport kao i svi ostali nemaju budućnost i naš glavni cilj je da decu privučemo ovaj sport, a mi da održavamo i da povećavamo naš kvalitet u ovom sportu. Koja je to stari granica? Kažeš decu. Kada ta deca mogu prvi put da sedu na motor po vama? Pa, bilo zakon je... Zakon je zakon, ali... Da, bilo je, pa u suštini... Se ovdje, da, ovdje je nešto drugačije, jer ovdje nema saobraćaja i ovdje se ne polaže ispit za to. Ali, ove godine je bila prilika da je dečak iz Čačka vozio sa 6 godina cijelu trku. To je, mislim, mlado, mislim da deca ne treba da se bave ovim sportom još u tim godinama, ali ja verujem tu nekih 8, 9, 10 godina, recimo da je tu neka granica da bi oni trebali da počnu da se aktivno bavim sportom. Naravno da je tu u pitanju i dozvola roditelja i stvarno hrabrost velika roditelja da se u tako nešto upusti. Dakle, svi oni koji eventualno žele da se upoznaju sa vašim treninzima, sa vašim motoklubom i nešto, neki dobiju neki savjet, mogu da vam se obrate. Gde? I pretpostavljam da još nemate svoje prostorije, ali da je to neki plan za 2015.
Da, pa naše prostorije nemamo kao ni našu stazu. Pa je, jeli, nama je jedino ostalo da se ili telefonom ili lično nalazimo sa ljudima. Neki ljudi su nas već potražili, jeli, posle ovakve uspešne sezone imali smo priliku da nam ljudi dolaze na trkama i pitaju odakle smo, zašto, kako. Mi smo pokazali stvarno ove godine da smo jedan tim koji ozbiljno ima ozbiljne planove u budućnosti. Ali recimo, znači, jedino broj telefona ili da nas ljudi, eto, preko nekoga, da nas nađe nekako, ili stvarno nemamo drugačiji način kako da... Za sada. Za sada, da. Evo da kažemo i te brojeve telefona za sve one koji žele da vam se jave. Da, znači, broj telefona je 064-275-4403. Ja vam želim puno uspeha u 2015. godini i svakako da naš grad uz pomoć vas bude još poznatiji i da nam donesete još dosta dobrih rezultata. Eto, hvala vam lijepo. Lepo. Hvala i vama što ste bili moji gosti. Hvala, prijetno. Prijetno.